Gaming. I ljudi, danas ćemo raditi malo zajebancije sa mojim ročkom. Vidi ga. Kaka je dužan, ko jebina zečica, vidi ga. Vidi ga. Ne vidim se od tvoje glavi. Vidi ga, vidi ga. Čekajte ljudi. Ufetla ga trema inače. Inače on nije takav. Ništa nije bilo. Ništa mi nije bilo. Morat ćemo skupiti pare za novi zvučnik. Inače, ovaj već otišao. Šta ćeš? Jebe više da sam zvučnik. Šta ćeš inače? Rajsko tražiš. Ovdje vidiš malo kako ti tamo. A vidiš ti tamo. Ne, vidim. Tamo je sakuđenja. Vidiš ovo, vidi. Mega kisam. Popla. Kako popla? Rijeka mi bacila. Ko rijeka posi popla? O, misliš popla posi. Ovdje ja. Vidi ga kakav je čuže. Znači, bože. To je moj sok, alo. Ovo je moj društvanje. Vidi ga. Oj, znači, Edo, brat. Bolje da su. A ništa. Mali tehnički problemčić. Nije bio cilj ovog videa da vam gledate žuluce. Tako da... Ja, tako si ispostavila. Moja tvoj stvar mi je dostalo. Inače, Raja. Kako ste? A? Morat ćemo se malo Morat ćemo se malo derat zato što mi je mikrofon daleko. Tako da... Inače, mikrofon sasvim dobar. Možda je njemu malo daleko. Ne, samo probamo mi nešto. Evo nas. Ćao, Raja. Pa zato, pa namjerno sam stavio tu kameru da se bolje čuje zvuk. Puno sam vas čekao. Ali ništa nije bilo. Tako da... Tako da, jebajda. Znači, idu brat. Znači, evo, kao što vidite, sa mnom je moj rođiko Boban Blagović, njegov ću vam vidim ko sam dole u deskripciji. Koga je snima, Bog da je ovo? Evo, pogledajte sve. Njegov ću vam vidim ko sam dole u deskripciji. Nemoj! Ne bojte se. Oć! Samo da ja nešto kažem o Meročku, pa se mi vraćamo. Inače, ljudi, imaš neki tehnički problema, počerno nas srat, šta ćeš? Već svakome se mora dogodi. Inače, kao što sam rekao, nećemo snimati nikakve igrice. Za sad. Samo ćemo se malo zajebavat, znači, sa rođom, pošto je došao kod mene, pa sam iskoristio priliku da se malo zajebavamo. Moraš me vratiti. Kamera! Slow freedom, bro. Agar Pro. Da, Agar Pro. Ćao, deca! Stiga Deda Mraz, pa Znam da. da ćete svi dislajkovat ovaj video. Nemojte opate, like, share i subscribe. A nemojte, ruže, ček, ovako lijepo vam dat. Znači, dislike, što će dislike? Budi like, evo. Lijep je Ajmo, idemo sad svi dolu u komentare. Što sam sad rekao? Kakav DNF? Kakav DNF, ban? Ja nemam GTA 5. Nemam GTA 5, pa da ima ovo. On ga ima, ja ga nema. Se otvori dušu, ženik. Lol. Lol. Isplači se, otvori dušu. Jesi to rekao otvori dušu? Otvorio dušu, čovjek, nemojte mu zamjerat. Inače, ljudi, ozbiljno, sad ću vam malo porazgovarati. Stefane, večera! Evo sad! Evo, kao što sam već rekao, neće nikakve igrice snimati, malo ćemo se zajebavati sa ročkanom. Nemoj, bebo, plaka. Ko je ročkan, jel se to jede? Koji to voće? Koji to voće? Nikad nisam čuo za to prosto majmunove gušće. Evo mene. Evo
Evo mene ovdje sam. Ko je Znam ovo? da je ovaj video idiotski, znam da izgledam oko kula. Samo malo, sad će vama nešto reći. Ulazi u Google. Google. Ulazi u... Google. Ulazi u... Google. Kreten ušao. Kuca. Jete. Pijem. Sok. Ha? Ulazi u YouTube. Đavolški. Znači sad ćemo malo se... Šta je koji sam pjesmu? To ja znam. Gdje bej? Šta ćemo koji sam pjesmu? Da li si to radio, da li si ti pauziro, da li si... Nisam. A? Pauziro, ti se pauziro, buti. Sad ćemo vi vama Sad nešto... ćemo da vam nešto spjevamo. Jaj! Pjesma umida u druškane moja. Priluka. Hvala. Ovo je kraj druškane. Jaj! Možete vidjeti dok je upravo blizu kameru. Kaže, Bojan mali krnič. Oj. Ja isključio. Serija sam isključio. Pjesmu. Koji ćemo? Slušaj pjesmu. Uključuje pauzu. Epic fail. Aha, evo snima se. 17 i 15, 18 minuta. Aj pusa. Čujte sad ove pjesme. Ti pusti. Joj, gdje me nađi? Čujem da ti bivši momak ne da mira, čujem da ti prati javi sekira, Jebe sekira. sluša i srce ono spokojni, on je danas mila pokojni, on je danas mila pokojni. Ubit ću ga, vjeruj mi draga, Oj, pogodi me usice. Gdje me nađe? zamjerio se Bosancu. Sam A Bosancu. nek robija okovan u lancu, zamjerio se Bosancu. A kad sam otišao da ga ubije, on me molio da se smiluje. Pleši plače, ko pas cvili, oprosti mi, brate mili. Ovo je malo... Ja, gdje me nađe? Flašu pića, upilo vonje. What the fuck? Pretjerao si, video. Šta je? Nisi prekinuo. Odmah. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe. To je bilo to što se tiče ovog zajebavanja. Da, Kao što vidite, Bobo se odjavljuje. Mir. Mir Božić istrali. Aj sad ću.